epizodi sumnjiva gospođica Mimoza. Ove crvene ruže su baš lepo procvetale, zar ne, Floro? O, da, lepe su. Floro, specijalnost obotavanje puzavitom. Voleo bih da nikad ne uvenu. Gospodine Richards, Ćao, Iki. Metabi i ja smo upravo vidjeli najžešću borbu. Da čujem detalje. Sandok se sasvim približio da zada završni udarac, a onda mu je biberka zabiberila svoj električni šok. Ništa iznenađujuće, to sam i očekivao. Kad smo već kod borbi, lokalno društvo cvećara uskoro ima turnir. Dođite da gledate kako moja Floro iskorenjuje konkurenciju. Doći ćemo. Dobar dan. Gospođa Mimoza. Eki, divno si pevao juče na času muzičkog. A nije to ništa. Mislila sam da će malo svežeg cveća da mi ulepša kuću. Imam posetu posle podne. O, za Boga! A? Tako? Kako se sada osjećate? Pa... Je li bolje? Osjećam čudne vibracije. Bili bi lep par, zar ne? Zaista bi. Prelepa je. Je li neko dobio poriv da uzima časove klavira? O, Gospođica Mimoza stvarno zna da privuče masu. Stvarno. Kladim se da bi gospodin Richards volio da dođe da je sluša kako svira. Ortak, ko ne bi. Čisto da znam, jel to vas dvojica pričate o gospodinu Richardu Cvećeru? Da, zašto? Samo sam htjela da proverim ime Mrginog rivala. I nastavniku Mrgi se sviđa gospođica Mimoza. Najblaže rečeno. Šta ste se okupili, zar nemate predstavu? Nastavu! gospodine Mrgo, dobar dan. Gospođice Mimozo, školski rvački tim ima večeras važan meč. Da li biste došli da gledate kako vodim do pobede? Žao mi je. Bojim se da već imam nešto u planu za večeras. Mogu li da vas častim ručkom? Ponela sam ručak od kuće. Onda u redu, a da vas otpratim do kuće? Što da ne? Čoveč, ovaj baš ne odustaje lako. Zato i jeste Mrga, izgleda da mu se upornost isplatila. Da, dok Richardsu njegovo zanimanje je došlo kao poručeno. Drugi muškarac, nastavnik Mrga, daje sve o sebe, ali to ne mora da znači da će mu gospođa Mimoza uzvratiti. Šta predlažeš? Sada ste vi na potezu. Bojim se da to nije tako lako. Mnogo bolje mi ide sa cvećem nego sa ženama. Ako je ne pitate, kako ćete znati da li joj se sviđate ili ne? Pst, sad ima šansu ortak. A onda ja kažem šta tačno ne razumete kad kažem timski rad. A sad se vucite na trening. Kako ste vi mudri. Jeste li to sami smislili? Da. Dobar dan još jednom. Jeste li danas dobili neko novo cveće? Baš je lep. Mogu li da ga kupim? Gospodine Richards, pa recite bare nešto. Bilo šta. Ja ne... Ako vam se sviđa, morate da pokušate. Najlepše vam hvala. Da? Znate, znam jedan lep vrt. Sa jednom stazicom koja prolazi kroz vrt. Divno zvuči. Pa mi ćemo da krenemo. Doviđenja. Gde sam ono stao? Da, takmičenje. Možda biste mi se pridružili u jednoj mirnoj šetnji. Ne brini. Biće još prilike. Zar nije isplanirala već večer? Šta je rekla, a? Sve će ispasti dobro, obećavam.
Ne mogu da verujem. Samo što nije stigao, a još uvek komponujem. Za sutrašnji čas. Halo? Ko je to? Prekinulo se. Sigurno zove preko mobilnog da mi javi da je krenuo. Lepo od njega. Možda mu posvetim ovu kompoziciju ako je stvarno fin. O, to je sigurno on. Nestao je. Šta je to sa mnom? Zašto ga nešto uvek otera? Jeste, gospodin Richard stidljiv, ali je stvarno fin momak. Da, ali nastavnik Mrga kaže da fini momci uvek stignu zadnji. A? Ovo liči na... Gospodice Mimozo, Stižem! Čuo sam da ste vrišli pa sam potrošao koliko me noge nose. Šta se desilo? Mačka je skočila sa mog stola i preplašila me. Sigurno je ušla kroz otvoreni prozor. Mačka? Trebalo je da primetim jer sam sedela tamo, ali bila sam zamišljena. Sada je otišla. Sigurno sam se uplašila samo. zašto ste bili zamišljeni? Mislila sam na prijatelja sa kojim sam se dopisivala. Trebalo je sinoć da se vidimo, ali nije uspelo. Da li je reč o prijatelju ili o prijateljici? O prijatelju. Ne dopada mi se taj tajanstveni tip gospođice Mimozo. Predostrožnosti radi treba da proverim sve ovo, a? Ovo će prerasti u odličnu priču. Dopisuju se. Aha, pišu pisma jedno drugom, ali kad god treba da se vide, on pobegne. Čak mu je poslala i svoje slike, a ona njoj nikad ništa. Šta? Baš tako. Ej, ko priča ovu priču, ja ili ti? I šta sad? Samo pođi s nama, Metabi i ja imamo plan. Floro, hoćeš li da pripaziš na radnju? Znate da bih sve učinila za vas. Gospođa Mimoza je zakazala večeras ponovo viđenje sa svojim tajanstvenim prijateljem. Ako se on ponovo uplaši, vi možete da upadnete umjesto njega. Cenim sve što činiš za mene, Iki, ali to nije pošteno. Zar ne bi bilo bolje da... Eno je! Nastavnik Mrga! Ne brinite, gospođice Mimozo, bit ću ovdje ako zatreba, ako ovaj bude na nivou, ja ću ga da streljim ovako i ovako malo, ovako. Gospođica Mimoza nije u kabinetu za muzičko. Danas sigurno nema časove. Kako da saznam ostale detalje da bih sastavila priču? Istraživačko novinarstvo je teže nego što se čini. Da. Možda je ovo neki trag. Latica ruže. Ne vidim ruže nigde u okolini. Toliko o njegovom pojavljivanju i bežanju. Da, izgleda da uopšte neće doći. Iki, Erika, šta ćeš ti ovde? Pa još sa mojim psom. tvoja mama je rekla da mogu da ga pozajmim. Traži nešto. Traži? Šta vi mislite o ovome? Ružičasta ruža, domaća je, nije divlja. Hvala vam. Da vidimo odakle ona ovde. O čemu se ovde radi? Žalim, morat ćete da pročitate školske novine ako hoćete detalje. Sledi svoj nos, Solti. Mom članku potreban je zvučan naslov. Nešto kao nezaboravni susret gospođice Mimoze sa tajanstvenim udvaračem. Nadam se da će mi dati ekskluzivni intervju kada ga nađem. Cvećara gospodina Richarda. Rika, Pratimo miris retke ružine latice. Trebalo je da pretpostavim da će nas odvesti do cvećare. Tajanstveni čovek je sigurno ovde kupio buket. Sve se uklapa. Da proverimo. ne, čekaj, nemoj tamo da ulaziš.
Gospođice Mimoza, Nije ono što misliš. imamo našeg čoveka. Zove se gospodin Richards. Pa dobro, možda i jeste tako kao što misliš. Nijedan Benik se neće umuvati na moj teren. Imam čudno osjećanje u vezi s ovim. Naravno, gospodin Richards je savršen za gospođu Mimozu, ali da li je dobro da ih ovako spajamo? Mekušac! Da, gumabot! Ne mogu da verujem! Ej, šta ćeš van bande gumabota kod gospođice Mimoze? Kladim se da neće ništa dobro. Doneo je cveće. Sigurno neki korov. Da, ili otrovni bršljan. Da li je moguće da je on tajanstveni čovek? Ne, a bilo je krajnje vreme. Dođite, moramo da ga sprečimo. A? A Iki je upravo, ovom se ortaku ne može verovati. Hoćeš da mi ukradeš devojku, jeli? Ostavite gospođu Mimozu na miru! Šta? Pustite me, šta je bilo? Ovdje svoje šapiste gospođice Mimoze! Smeste, prestanite! Za vas. Znak moje večne naklonosti. Ej, gospodine, koga bre vi to zezate, a? Tvoj plan neće uspeti. Kakav plan? Šta je s onim čudnim pismima koje si poslao gospođici Mimozi? Da li se je naterao da te zavali? Nisam života mi. Video sam vas kad ste prošli pored našeg štaba. I ne mogu da živim bez vas. Udajte se za mene. Ja vas ne poznajem. Ja mislim da vas razumem. Od ovog trenutka ja više nisam gumabot. A to zaista nije neophodno. Ako izaberete mene, gospođice Mimoza, daću i vaše ime mom fudbalskom klubu. Gospodine Richards, vi možete bolje od ovoga. A? Da, stvarno, recite nešto posebno. Naprimer, šta naprimer? Znam ja. Šta? Mogli biste da joj kažete istinu. Erika! Konačno sam provalila priču o tajanstvenom čoveku. Zove se gospodin Richards. Šta? Je li to istina? Pronašla sam fotografije koje mu je slala gospođica Mimoza sakrivene u vazi u cvećari. Nemoguće! A, znači vi ste zavlačili, jeli? Ne, sačekajte, u pitanju je greška. Vidite kakva greška, ogromna greška. Nijedan od vas ne zaslužuje ovu divnu ženu. Floro? Lep obrt. A ja ovo nisam predvideo. Dok vi, glupaci, ne naučite da se ponašate, odvešću gospođicu Mimozu daleko odavde. Stani malo! Floro! Čekaj malo. Pomoć! Hvataj ga! Gde su? U staklenoj bašti su. Zašto? To je najbolje mesto da se sakrije medabot cvet. Tačno, naravno. Idem ja za njim! Izvini, ortak. Izvinite. Pardon. Oprostite. Da prođem. Dobro mi je. Jaj! Ovo je kao tropska šuma. Zapamtite, Floro je u prednosti pošto se u ovakvom okruženju osjeća kao kod kuće. Još ne mogu da verujem da sam se zbog svega odrekao zbog nje, ali ona me ipak odbacila. Pazi! Ovo stvarno nije moj dan. Odvratno. Da, sirota biljka. Da li bi vam smetalo da me izvučete odavde? A bar tamo neće praviti sad? probleme. Pojma nemam. Ove biljke samo izgledaju opasno. One jedu isključivo sitne insekte. Uskoro će ga ispljunuti. Biće to jedan gadan gumabot. Moramo pronaći gospođicu Mimozu i to brzo. Ako drugi gumaboti ikada čuju za ovo... Gospođici Mimozo. Floro? Jeste li ovde, gospođice Mimozo? Floro, gde si? Hej, provali ovo. Jeste li dobro, gospođice Mimozo? Dobro sam. Dobro. Floro, smesta je pusti.
Ja ne mogu. Zašto? Šta sve znači ovo? Ona je suviše dobra za tebe. Ne razumem. Ovo ne liči na tebe, Floro. Recimo da sam ponovo postao novi list. Floro, Do njega se ne može dopreti. Moramo s mesta nešto da preduzmemo. Aha, jeste li sigurni da je to mudro? nemamo izbora. Već moramo da učinimo ono što se mora učiniti. Gospodine Richards, neću da trpim ovakvo ponašanje. Metabi, tvoje. Kapiram. Dobro, napred, Metabi. Potkrešimo ovu živicu. Da još jednom razmisliš. Ako si precizan koliko si kulturan, crno ti se piše. Osim što nas silno dosađuješ i smaraš šta hoćeš, Smoro. Hoću da se popneš na drvo i izigravaš majmuna. Iki! Šta ovo je stvarno ponižavajuće. Obožavam majmune. Ovo mora prestati s mesta. Gospodine Richards, Glasnije, majmune. Ti mali. Samo još malo. Mišljem. Spremi se da te iščupam. Au! Sad, Metabi! A, bilo je krajnje vreme. Sad ćeš da vidiš od koga ti praviš majmuna. Jesi li dobro, gospođice Mimoza? Mnogo bolje od kako ste me spasili, hvala vam. Sa zadovoljstvom. Bravo, gospodine Richards. Da, lepo spašavanje. Hvala tebi. A šta se desilo? A? Samo sam hteo da vas usrećim. To je sigurno još neki trik. nećemo uspeti. Floro, da čujem objašnjenje. Sve je počelo od pokušaja da vas spojim sa gospođicom Mimozom. Misliš, ti si tajanstveni prijatelj gospođice Mimoze? Bojim se da je tako. Floro? Kad smo počeli da se dopisujemo, hteo sam da ona misli da ste to vi, ali posle nekog vremena počeo sam da uživam u prijateljstvu. Sve mi je jasno. Na kraju sam želeo da vidim, ali nisam mogao da idem do kraja. Žao mi je. Izvolite. Mislim da će vam ovo biti ponovo potrebno. Hvala. Pa, to jest... Napred, gospodine Richards. Nećete imati bolju priliku. Pa, šta sam, da li biste htjeli izađete sa... Gospođice Mimozo! Mi ćemo srediti tu podlu puzavicu. Ništa strašno se nije desilo. Idem ja sada. Gospođice Mimozo! Ali priča ne treba tako da se završi. Možda njihova priča tek počinje. Kao sapunica, a? Kriv sam, pa šta? Za mene, Floro. Žao mi je. Šta je, tu je. Hoće li gospodine Richards odsvojiti ženu svojih snova? Hoće li Mekušac ikada gledati biljke na isti način? Saznajte u sljedećoj epizodi Medabota. U današnjoj borbi gospodin Richards porazio je sopstvenog Medabota. Novi Medaboti, nova snaga!